Tipo assim, ali do Dashino. E do Dashino episódio 10 da Rádio Futebol Elite Futebol Plus Penalty Challenge. É o que é drugi, man. Moj drug Luka. Moj je futbaler u razredu. Onako, prilično dobar golman i dobar igrač. Što se tiče mladosti, ja sam stariji od njega jedno mjesec dana. On je avgusta, ja sam jula. Idemo na gol. Luka, aj čutiraj. Čekaj, idi tamo. Ajde. I kakav promašeni gol. Kakav bre promašeni gol, bio je gol, ovo je strožo, no? What the fuck? Da li si normalna za vidura? Sad ćemo malo da... Ajde malo... Hoćemo malo driblinga? Ajde malo pričaj. Šta bre, ja mi pričam? Pred kamerom. Retar... Da li što lopta? Pa ne znam. Zdravo, zdravo, bratić, ja sam Galatik, a ti indi se znatik, zato se repati, da ti se vrati, da te mama mati, nozi će te klati, koliko je sati, na posao kasnim, ona srnice patim, ne mogu da zaspim, jer je ovaj deo ružgan kao biber djas. Ti dođi pa ne resu parti, masni, slasni, slasni. Igraćemo lasti, kao kad smo bili mali, ne smo brali, bilo je danas pije. Mali da je bilo dobro, Hrvata što govori, ja ne mogu da skužim. Resta mi više da ti, ja te pucam gol, a ti kao mani... Dejmont, Dejmont, ja sam ovo stisnu slučajno. Šta? Ovo, ovo dve crtice. Ne, snima se. Jedrus, dok se vi bili po loptu. Dobro, ti si peo pesmu Ninja Ratnik, malo smo je peli. Ajde sada se vratimo na challenge. Daj, bro! Ajde malo praviti fale onog dribbling. Može. Bela, može. Ali Matej je pravi. Ajde dribbling. Ajde, ajde, Mateja Vacirova, snimamo, okej? Mateja. I da u... Idemo, idemo, udi u napad. Ajde, pas, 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 pas. Vidim da što ti očeš. Evo ti. Znam što hoćeš. Previdio sam! Yes! Oh my god. Pazi! Ne mogu da verujem, Matija gubi djelo njelo. To je dao makaj! I ponovo go! Mateju! 2-1 za Mateju! Jej! Samo nemoj nisko da snimam. Ne, ja ovako snimam pa vidim i vaše face i loptu. Kakva stativa! Nemoguća! Iš, iš, iš! Iš, Matej! Čekaj! Stativa plus prečka! Vidi, prazim! Jednako! Brali! Odbranio je Mateja! Opućao loptu svaka čas! Kreni u napad! Ajde, ajde, bajde! I moramo da prekinemo se. Ne, ne smo se prekinemo. On mora se vidjeti! Mora se vidjeti, mora! Snimat ćemo se. I ne, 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 i Mateja gubi, 3-2. Sad ne gubi mi, 3-3. 3-3, ne može da veruje, Matić, Batić. Gleda, gledamo Luku, i odbrana, takva neverovatna odbrana.
Izaš na! A sad će mala Luka Pejović... Sad će mala Luka Pejović da snima, a Lazar Pejović je da se priključi u... Šta je bila? Luka, ajde da priključi. Šta je to pukla, jeli? A ne. Evo, evo, sad ti snimaj. Nisam. I...